Evo nas u muzičkom studiju. Opa, vidi ovu kreativnu atmosferu. Darko! Ćao Darko, brate naš, koga čekaš, brate moj? Nas ste čekali, samo smo vam bre mi falili. Ajde, ozbilji se pa da čujemo šta to Sloba najviše voli pored pevanja. Ovako, Dare, pošto se ja ti najviše družimo, ti bi trebao to da znaš. Družimo se. Daćemo u publici odgovor, da čujemo šta ja to najviše volim da radim. Da li da komponujem, da li da dižem tegove, da li da igram ragbi ili da pecam. Pa, da si neki ragbista, to ne bih rekao. Koliko ja znam da ne znaš da igraš ragbi. Kako ne znam, samo nisam ti pokazao. Da pecaš stvarno, to je istina, na dve noge. A za tegove ne znam, ne bih rekao nešto mi izdaš litavu, nisi mi nešto u formi. Hvala ti, druže moj, ja te... Ne, za tegove ne znam da dižeš, ne bih rekao. Dobro. A da komponuješ, tek to najmanje znam. To sam sad čuo uopšte, nemam pojma da komponuješ. Evo ja ovo najviše volim da radim. Hajde probamo. Ma moram da se promenim. Ma moram da se promenim. Svaka čast, majstore, komponuješ najbolje. Eto, tako mi radimo, tako komponujemo. Eto, tačan odgovor je, pored pevanja, ja najviše volim da komponujem. Hoćeš meni napred neku pesmu? Naravno. Ako te neko pita, kod Vasića ima hita. Ajmo dalje da ne smetamo.